Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Zoran Stanojević. Danas je 25. maj 2018. Gledate Tako stoje stvari, a u današnjoj emisiji saznajemo. Zašto je grad Šabac morao da zakupi gradsku sportsku halu Zorka? Zašto američki tinejdžeri traže da glasaju sa 16 godina? Sećate li se štafete mladosti i šta znate o njoj? Naš gost je Voja Antonić, pronalazač i novinar, zašto je odlučio da predvodi hakere. Osamdesetih je Šabac bio poznat po rukometašima metaloplastike. Zvali su ih vanzemaljci, osvojili su sve što je jedan klub mogao da osvoji. Igrali su u hali sportova Zorka u Šapcu. Da bi mladi danas mogli da igraju na istom mestu, grad je halu morao da zakupi. Zašto? To pitam koleginicu Tanju Dimitrić-Mijailović koja se javlja iz Šapca. Tanja? Zorane, između tranzicije, privatizacije i stečaja presudile su brojke, ali ne sportskih, nego finansijskih rezultata. Izgrađeno je 1974. u vreme tih društvenih tokova, svi u gradu su halu smatrali gradskom, a ona je u stvari uvek bila u sastavu fabrike Zorka. Sa propasti giganta i rasparčavanjem holdinga, hala je ostala u vlasništvu Zorkinog društvenog standarda, nakon toga i sa privatizacijom u vlasništvu novog privatizacionog upravnika, a sa njegovim stečajem i finansijskim dugovima sada je pod patronatom banke. Godinama se ovde ništa nije ulagalo. Od klupa u slačionici, pa čak i do ovih klupa ovde na terenu, bile su iste na kojima su sedeli i čuveni Vujović, Vuković i Saković i drugi iz plejade metaloplastike. Od pre dve godine situacija je nešto drugačija, a grad da bi mogao da koristi upravo ovu halu, on je iznajmio od banke. Da li je zakup put do konačnog vlasništva nad najvećim sportskim objektom u gradu? Pitanje je za Dragana Nikolića, člana gradskog veća za sport. Gospodine Nikoliću, da li je ovo način da hala konačno bude gradska? Dobar dan, da vas pozdravim sve kao i gledaoce RTS-a. Naravno, ovo je previše značajan objekat za grad Šabac da bismo dozvolili da ga ne koristimo. Trenutno jeste najbolji način da bi koristili uopšte Zorkinu halu, da je iznajmimo. Ide se ka tome, ka nekoj vrsti konačnog rešenja. Ali kažem vam, jedna multifunkcionalna hala u kojoj se osim sportskih dešavaju i turistička i sve ostale manifestacije koje zahtevaju ovu vrstu zatvorenog prostora. Grad je iznajmio halu, a ko upravlja s njom? Hala je data na upravljanje rukometnom klubu Metaloplastika, što je nekako i najlogičnije bilo, jer rukometni klub Metaloplastika o tradiciji ne treba pričati. To je klub koji u posljednjih godina izlazi svake sezone, malte ne, u Evropu, igra evropske utakmice i njima je trenutno najpotrebnije. Naravno, koristi i drugi sportisti, koristi se i za različite manifestacije kada je školski sport u pitanju ili isto tako i privredni, recimo ovde je poljoprivredni sajam se održava. Koliko mesečno grad plaća zakup za halu? Pa, zakupnina na mesečnom nivou je 900 eura u dinarskoj protivrednosti, naravno, to plaćamo AIK banci od koje smo iznajmili, ali kažem vam, hala ima multifunkcionalnu ulogu, metaloplastika samo upravlja njom, ovde se obavljaju sve aktivnosti koje su značajne za grad i za privredu grada i za sport. Šabac je, moramo priznati svi zajedno, jedan sportski grad, diše i živi za sport, tako da nam je jako potrebno. Da li je jeftinije zakupiti halu ili je kupiti, da li je to moguće u ovom trenutku? Trenutno je zakup jedino rešenje dok se imovinsko-pravni odnosi između banke i Zorka standarda ne reše, a ja se nadam da ćemo i to rešenje imati kao konačno u nekom narednom bliskom periodu i onda možemo krenuti u proces pregovaranja kupovine hale. Na poslednjoj sednici Gradske skupštine grad je doneo odluku da kupi i da u njegovom vlasništvu bude zemljište oko hale, uključujući parking, fudbalski teren i prostor koji je celo okružuje. Da li je to način da se do niže cifre dođe u kupovini, u stvari do samog objekta? Pa znate kako, cilj jeste grad da konačno bude hala i sve oko hale u vlasništvu gradskom, pošto ponavljam, nije nikad bila hala u gradskom vlasništvu, bila je imovina fabrike Zorka.
Mi se trudimo i nadamo se da ćemo uspjeti u tome da prvo otkupimo, a iza toga bi trebala jedna ozbiljna rekonstrukcija ovog objekta. Osim zakupa, da li se uložilo nešto u opremanje hale, jer ona je zaista bila u jako lošem stanju? Pa samo one prioritetne stvari. Kažem, rukometni klub Metaloplastika je zbog izlazaka na evropsku scenu morao da sredi slačionice i malo da tako kažemo da je našminkamo, ali kažem, u narednom periodu, ako dođe do toga da grad uđe u vlasništvo Zorkine hale, mi bi onda jednu ozbiljnu rekonstrukciju uradili, jer ovaj objekat sigurno sa svojom tradicijom to zaslužuje. Hvala vam na razgovoru, a mi Zorane za kraj dodamo i pre 2 godine Metaloplastika je ovde upravo osvojila Kup Srbije, a prošle nedelje Medicinar je bio finalist. Ovako stoje stvari u sportu, a kakva je DNK u umetnosti je o tome u narednom satu. Jedva čekam da vidimo to. Tanja Dimitrić-Milović javljala se iz Šapca i čućemo još jedan put u toku emisije. A sa mnom je kolega Nebojša Kotlajić iz spoljno-političke redakcije televizije Beograd. Nebojša, vest od sinoć udarna je da Trump ipak 12. juna neće u Singapuru da se sretne sa Kim Jong-unom. A eto koliko je od prošlog petka mi smo prikazali gde bi summit trebalo da bude održan. Mogli bismo da kažem da je to propuštena jedna velika šansa za mir i denuklearizaciju Korejskog poluostrva. U međuvremenu su se dogodili neke druge stvari koje su manje poznate, a to je da recimo to pismo koje se pojavilo, da je on prvo zapravo diktirao tekst tog pisma svom savjetniku za nacionalnu bezbednost, pa su ga oni obličili da to zvuči tako. U međuvremenu, zašto je to izazvalo bes i neprijateljstvo, kako je Trump rekao u tom svom pismu, jeste što je Severna Koreja odbila telefonski razgovor sa američkom administracijom, što su oni ocenili da je jako ponižavajući i loše u tom trenutku. Zamjenica ministra za spoljne poslove Severne Koreje, recimo, nazvala je potpredsjednika Mike'a Pence'a političkim glupakom, zato što on uporedio Severnu Koreju sa Libijom. Ona obrazlaže da Libija ima samo nekoliko elemenata za neka nuklearna oružja i ne može se porediti sa potencijalom Severne Koreje. Kada govorimo o Severnoj Koreji, verovatno je interesantno šta su oni to uradili juče, a to je da su uništili neka 3 podzemna tunela i nekoliko okolnih zgrada sa onog poligona odakle je bilo svih tih 6 nuklearnih proba. Sada smo gledali kako je Trump uopšte govorio o Kim Jong-unu i jedan geopolitički strateg kaže da od Trumpa možemo da naučimo neke stvari, a to je kako da jednu retoriku dovedemo do usijanja, zatim da spustimo loptu i onda idemo iz početka. Tako da je, kako on kaže po tim njegovim izjavama, cilj je sve to zainteresovati, doći do toga da Severna Koreja nešto uradi, onda kažete, epo i pike, to više ne važi. Šta mu je cilj sa Iranom? Amerika se povukla iz tog nuklearnog sporazuma, Iran nije. Iran se nije povukao, Amerika je istupila iz svega toga 8. maja. Ovo gledamo, dakle, to pismo koje je bilo u vezi sa prethodnom pričom. Sada gledamo ta postrojenja. Dakle, Amerika se povukla iz tog sporazuma 8. maja. Međutim, dolaze pozitivni signali iz Evrope, iz Agencije za atomsku energiju. Oni kažu da se Iran u potpunosti pridržava svih pravila tog sporazuma, da idu do onog nivoa kako je dogovoreno što se tiče obogaćenog uranijuma i da dozvoljavaju te neke inspekcije, ali ne slažu se samo sa tim što Iran ne dozvoljava iznenadne inspekcije inspektora za ta postrojenja. Dakle, sve je dobro i sve se odvija onako kako treba. Ali ne možete baš da banete. Ne možete da dođete nezvani, ali to mi liči na one inspekcije rada kod nas. Kao najave pa dođu. Da. Ako ćemo da inspektorišemo, hajde da uradimo to. Ali nijedna suverena zemlja neće dozvoliti da je neko upada tako i da kaže sad otvara i da vidim šta je gde. Znači, to je to. Jedna zanimljiva priča dolazi iz Mongolije, gde je otvoren veliki rudnik bakra i zlata, ali to opet nekome ne valja. Zašto? Ne valja zato što ljudi uglavnom retko i teško menjaju svoje navike. Mongoli su najstariji narod na planeti, odnosno jedan od najstarijih naroda na planeti i to je jedna od retkih zemalja. Ogledamo sad snimke Mongolije. Snimke Mongolije i konkretno ovo gde je snimana reportaža je sat vremena od prestonice, od Ulan-Batora. Njihov ekonomski industrijski rast ove godine ide čak do 12%, što znači ako nastavi industrializaciju zemlje da će
to činiti, ta industrializacija, čak 30% nacionalnog dohotka. Međutim, nomadi ostaju da žive svojim životom i njih to ne dotiče. Oni se bave uglavnom stočarstvom, ako jedinu šansu za opstanak i očuvanje svoje kulture i tradicije vide udruživanje, dakle oni žele da formiraju zadruge i njih taj napredak i tehnologija, to njih ništa ne interesuje. Oni jednim delom žive dakle od tog stočarstva, tamo je izuzetno hladno, turisti su vrlo retki, ali za zainteresovane turiste povremeno organizuju nekakve kao predstave da bi zaradili koji dinar, ali njih ne dotiče. Tako da priča o razvoju i napretku Mongolije za ove nomade ostaje jedna nepoznanica, jedna daleka priča, iako se, kao što rekoh, nalaze samo sat vremena od prestonice Mongolije. Da, ja sam zainteresovani turista, ne mogu da kažem za kolegu Jovana Memedovića, pošto on nije turista, ali ja sam zainteresovan jako da vidim ove krajeve. Znači, Mongolija mi je jedna od onako tačaka svakako koja jedna, mi vola. Svakako mislim da je to jedna od tačaka na svetu koja privlači interesovanja znatiželjnih novinara. Dobili smo ozbiljnu konkurenciju ti i ja u poslu. Imamo jednog novog producenta, možda čak i prezentera. Reč je o bivšem američkom predsjedniku Baracku Obami i Michelle Obami i njegove ženi. Oni su se odlučili da posle te njegove političke karijere se bave produkcijom. Oni su sa Netflixom potpisali poseban ugovor i oni će biti producenti igranih filmova i serija, ali se pominje da će Barack Obama da finansira i dokumentarce. U svemu tome on je obećao da neće zloupotrebljavati to što je producent Netflixa i da neće napadati aktualnog predsjednika Donalda Trumpa, iako, kako mnogi smatraju, ima razloga i da to učini. Znači, za sada znamo, ne znamo kada će ti filmovi da krenu i uopšte šta će biti tema, samo znamo da on ulazi u dokumentaristiku. Verovatno način da prekrati te svoje, kažu, političke penzionerske dane. I za kraj, znamo, svi smo se vozili nekada letećim taksijem, taksijem koji žuri jako ili se pitaš hoću li živ stići sa kraja na kraj grada ili već gde se voziš. Međutim, ti imaš priču o pravom letećem taksiju. Pravi leteći taksi se pojavio juče i prekjuče bio na probnom testiranju rekom Senom. Kao što vidite, to liči na svaki drugi automobil. On može da primi 6 putnika. Inače, vozi 70 cm iznad vode. Dakle, ovo je... On je neki hovercraft, on nije... Ja sam mislio pulicama da ide, on ide na reku. On ide isključivo rekom i zovu ga vazdušni taksi, jer u jednom trenutku to ćemo moći da vidimo sada kada dosegne tu neku svoju brzinu od 10 km na sat. On se uzdiže iznad reke i tako brzo savladava i čini mi se da vrlo brzo prelazi te svoje razdaljine. Njegova maksimalna brzina je 30 km na sat. Oni su to pokušali prošle godine, ali nisu dobili dozvolu francuskih vlasti, pa su ovaj leteći taksi testirali u Švajcarskoj. Međutim, ovo nije tako nova ideja. Kažu da još dok je Emmanuel Macron bio francuski ministar financija, da je on podržao upravo takve ideje javnog transporta i valja očekivati da će oni zaživeti. Da, dakle, leteći taksi, a to i nama potrebno. Možda nam bude potrebno na sami Dunavu. Evo danas petak, špic, kraj nedelje, očekuju se gužve kao i obično, to nije ništa novo. Da. Nebojša, hvala ti kao i uvek na odličnom pregledu događaja iz sveta. Nebojša Kotlajić je bio sa nama, kolega iz spoljnopolitičke redakcije Televizije Beograd. Idemo sada u Ameriku. Punoletstvo je... Znamo preloman trenutak u životu. Sa napunjenih 18 godina stičete mnoga prava, ali neki mladi Amerikanci kažu da ne mogu toliko dugo da čekaju i traže neka prava ranije. Koja i zašto, reći će nam Jovana Đurović koja se javlja iz studija Glasa Amerike u Vašingtonu. U Sjedinjenim državama možete da glasate sa 18 godina, ali tinejdžeri u Vašingtonu smatraju da bi lokalne vlasti tu granicu trebalo da spuste na 16. Više od polovine članova gradskog veća najavilo je da bi podržalo takav predlog, a ukoliko bude usvojen, Vašington će biti prvi grad u Americi u kojem 16-godišnjaci mogu da glasaju i na lokalnim i na federalnim izborima. Da li bi tinejdžerima trebalo dati pravo da odlučuju o budućnosti zemlje, raspitala se Lesija Bakalec. Organizuju proteste, okupljaju se i šetaju za svoje ciljeve.
izostaju sa časova kako bi iskazali svoje političke stavove. Tinejdžeri u Vašingtonu žele da ih svet čuje i žele pravo glasa sa 16 umesto sa 18 godina. Neki već imaju planove za taj dan. Sledeće godine stičem pravo glasa i planiram da izaberem one koji će podržati moju viziju života. 7 od 13 članova gradskog saveta podržava tinejdžere. Uz to već ima i presedana. Tacoma Park u obližnjoj državi Maryland prvi je dozvolio 16-godišnjacima da glasaju na lokalnim izborima. Slične kampanje vode se i u drugim gradovima širom Sjedinjenih Američkih Država. Zbog toga se 12.000 mladih od 16 i 17 godina u Vašingtonu nada da će uspeti. Bivši član gradskog veća Tacoma Parka, Tim Mail, kaže da je tinejdžere i zakonodavce u DC-u inspirisala slična kampanja u Škotskoj. Od tinejdžera koji su imali pravo glasa, na izbore je izašlo 40% njih. To možda ne zvuči kao veliki broj ako ste u Evropi, ali u Americi na gradske izbore izlazi samo 20% glasača. Zahvaljujući toj reformi, Mailova 16-godišnja ćerka Zoe glasala je prvi put pre nekoliko meseci. Zaista je super osjećaj. Moj kandidat nije pobedio, ali sve jedno. Sjajno je što se moje mišljenje uvažava. Mail kaže da ne vidi ni jedan razlog zbog kojeg 16-godišnjaci ne bi mogli da glasaju. Kaže da u tim godinama imaju iste obaveze kao i odrasli. 16-year-olds in America and 17-year-olds in America can get a job. Mladi od 16 i 17 godina u Americi mogu da se zaposle, plaćaju poreze, mogu da budu izvedeni pred sud. Sa 17 godina možete da se priključite vojsci i da se borite za svoju zemlju. Dakle, sve ovo što sam naveo liči na prava i obaveze koje imaju odrasli. Ali nisu svi saglasni sa Mailom. Novinar i radiovoditelj Chris Core smatra da 16-godišnjaci nisu zreli za glasanje. Sa 16 godina ne možete da kupite cigarete, niti da dobijete kreditnu karticu. I za to postoje razlozi. Društvo ne smatra da su mlađi od 16 godina zaista sazreli. Moje mišljenje je da pravo glasa treba dobiti sa 18 godina, jer je to doba kada stičete i pravo na skoro sve ostalo. Mnogi smatraju da je spuštanje starosne granice za glasanje korak unapred. 1970. granica u Americi spuštena je sa 21 na 18 godina, a i Ustav to ne zabranjuje. 26. amandman Ustava propisuje da građanima u Americi starijim od 18 godina ne sme biti uskraćeno pravo glasa. Ali ne piše da države ne mogu, ako to žele, da snize starosnu granicu za glasanje. Baš to žele tinejdžeri u Vašingtonu i nadaju se da će predlog biti usvojen u junu. Kažu da nikada nije rano da odlučujete o svojoj budućnosti. Za RTS iz Vašingtona, Jovana Đurović, Glas Amerike. Današnji dan stariji gledaoci, da ne kažem mi stariji gledaoci, pamtimo kao dan mladosti, rođendan druga Tita. Na taj dan na stadionu JNA organizovan je sleta Titu je predavana štafeta koja je mesecima ranije kružila Jugoslavijom. Najbolji omladinci nosili su je pešice trčeći. Kakva je čast bila nositi štafetu, podsjetit će nas Jelena Petrović. Kao uspeh iz mladosti, mnogi i danas navode kako su još u ono vreme nosili Titovu štafetu. I Tatjana je među više od 10 miliona omladinaca koji su je nosili za 4 decenije. Na maj 1983. godine uvek je podseti ovaj isečak iz novina. Tada se napravio problem, pošto ja kao predsednik omladine nisam bila član Saveza komunista i tada je gospodin Rani, inače otac od mog druga, rekao da ja napišem neku molbu da me prime brzo potezno u članstvo Saveza komunista. I ja to nisam htela i uglavnom ipak sam nosila štafetu. 4 godine kasnije štafetu je na Voždovcu nosio i istoričar Dejan Ristić. Kaže da ga danas svežu posebne uspomene, jer te 1987. nisu ni pretpostavljali da je to poslednji put da se nosi štafeta pod parolom i posle Tita, Tito. Mi smo imali svest o tome šta podrazumeva nošenje štafete mladosti i sa druge strane nije i bilo lako nositi je, zato što je to bio vrlo neobičan predmet. Dakle, umetnički predmet i vi nosite i trčite istovremeno. Tako da je postojala opasnost i da se sapletete i da padnete i da neko naleti na vas. I onda su nas recimo obaveštavali da u kolima koja prate kolonu sa štafetom mladosti nalaze se još 3 identične. Tako da u slučaju da se nešto desi, nikakav problem nije, oni će odmah doneti i zameniti. Danas se sve ove štafete mogu pronaći u Muzeju Jugoslavije. Ne zna se njihov tačan broj, ali se procenjuje da se u muzejskom depou nalazi više od 22.000 štafeta.
dok je u kući cveća izloženo oko 400 najzanimljivijih. Ritual nošenja štafete osmišljen je 1945. godine, a ideja je potekla od Kragujevačke omladine. Sve do 1957. zvala se Titova štafeta, a od ove godine počinje da se slavi Dan mladosti, a štafeta se naziva Štafeta mladosti. I od tada se pravi jedinstvena štafeta, koja je nošena po unapred utvrđenim maršutama kroz sve jugoslovenske republike. Ta prva koja je krenula 1957. krenula iz Kumrovca, što nije čudno, jer je to bilo rodno mesto Josipa Broza Tita, tako da je krenula odatle, prošla kroz svaku republiku i došla u Beograd. Zanimljivo je bilo što su vesti stalno pratile štafetu, mogli ste čuti gde se ona nalazi. Štafeta mladosti ima i svoje korene u sličnim manifestacijama koje su organizovane u doba Kraljevine Jugoslavije, u čast rođendana kralja Petra II. Bili su veliki sletovi, omladinci su se okupljali. Dakle, tu je nešto čak donekle iskopirano. Najčešće su pravljene od drveta ili metala sa nezaobilaznom petokrakom na vrhu i porukom. Doživotni predsednik poklon je primao 25. maja, na dan kada se verovalo da mu je rođendan. On je rođen 7. maja 1892. godine u Kumrovcu, ali je vrlo često u periodu između dva svetska rata, u periodu dok je komunistička partija Jugoslavije bila u ilegali, dakle bila zvanično zabranjena, koristio lažna dokumenta, jugoslovenska i strana, i najčešće u tim dokumentima kao datum rođenja bio ispisan 25. maj i onda je po inerciji to i preuzeto u njegovoj zvaničnoj biografiji nakon Drugog svjetskog rata. Poruke su izuzetno zanimljive. One nekad su u formi pesmica, nekada su zvanično obraćanje, ali uglavnom su to kao čestitke za rođendan. Koje najljepše želje koje upućene Josipu Brozu Titu u štafetu? Pa, interesantno je to koliko mu godina želi da žive. To je uglavnom nešto još 120 godina. Mi Dašur Šok Tito. Ne prduar e činda mira trinje. Ipak, poslednju štafetu maršal je primio za 87. rođendan, a poslednji slet organizovan je pre tačno 3 decenije. Uprkos tome, svakog 25. maja u muzej pristižu nove štafete. Kustosi kažu da kolekciju uglavnom obogaćuju nekadašnji Titovi omladinci, i to ne samo štafetama, već i svojim uspomenama na proslave Dana mladosti. Vesta Jovanović je sa nama. Pričamo o knjigama, ali Vesna, najprej si nosila nekad štafetu? Nisam, ali sam radila. Kako si bila najbliže? Nisam, kad sam gledala na sletu, jednom čak za malo nisam i učestvovala kao član neke ritmičke sekcije i tako. Međutim, ipak nisam otišla, ali veruj mi ovo sada, slušam koleginicu kako izveštava i strah odpada. Ja sam uvek gledala napeto da li će stići osoba do mesta gde treba da... Da li će štafeta stići gde treba? Sad, danas si donela knjige koje se bave upravo time. To je odnos današnjih književnika na Titovo vreme. Pa u stvari odnos na prošlost, odnos prema prošlosti. Gde je to neizbežno? Gde je to neizbežno, Jugoslavija u različitim periodima. A u stvari sve zajedno, dobili smo dve knjige koje dolaze sa hrvatskog govornog područja i u čitavom regionu, evo sad nas je ponovo kultura sjedinila, dakle u čitavom regionu izazvala pravi bum interesovanja obe knjige, evo sada su objavljene i kod nas. E dakle, krećemo stvarno od istorijske teme, povodom velikog rata, povodom stogodišnjice, objavljeno je niz dela i sam znaš, ali jedna od najzanimljivijih analiza, meni svakako najzanimljivija sarajevskog atentata je upravo ova knjiga koju sada gledamo Miljenka Jergovića. I on je sam rekao, kaže, bilo je zanimljivo uvesti u istu priču, literarni izazov, dva čoveka koja su se susrela u životu samo 3 sekunde koliko je trajao atentat, a istorija je njihova imena povezala zauvek. Inače, bolovali su od iste bolesti, tuberkuloze, rasli uz jake majke, jedna je bila pomajka, kaže, i obe su se zvale Marije. I ona se uvodi u njihovo detinjstvo i kaže, zapravo je bila toliko mala verovatnoća da se oni ikada sretnu u životu. Naime, Gavrilo Princip, kaže, njegov otac je želeo da mu sin postane oficir i hteo je da ga upiše u vojnu školu. Ali sticajem okolnosti... Da upravo da služi pod tako tim nad vojvodom, odnosno pod budućim tako carom. Tako je. I upravo mu je to rekao jedan prijatelj. Pa nećeš valjda daš dete da ti uči da se bori protiv sopstvenog naroda. Tako je on otišao u trgovačku školu. A Franz Ferdinand, ili Franjo Ferdinand, kako prevode, je imao jako male šanse da dođe na to mesto, jer njegov stric je imao 4 direktna naslednika. Od toga su trojica nastradala nasilnom smrću,
drugi prirodnom. E sada, kaže, dolazi taj trenutak u kojem se oni sreću i kaže, to je bilo vreme atentata. Zato i došlo do toga, kaže, krajem 19. i 20. veka. Tako se razrešavalo. Znači, nije bilo izbora, nego ubiješ ono ko ti smeta i to se tad smatralo jednom gotovo legalnom političkom borbom. Kaže, tada su bili atentati kao danas predizborni plakati, ali divna paralela. Kaže, nekada su civili, nepoznati ljudi, zaverenici ubijali careve, predsjednike vlada, kraljeve, a danas se s ovlašćenjem tih ljudi ubijaju nevini ljudi širom sveta. Ono što mi je zanimljivo bilo iz te biografije, to jest iz priče o Gavrilu Principu, kaže, on je volao detektivske romane i bilijar i da se je zapravo, da se mlada Bosna, mladobosanci bili prvi južnoslovenski naraštaj koji je rastao na uzorima američke pop kulture. Naravno, kako kreće ta priča o atentatu, sve više približava tu napetost. I još jedna zanimljiva stvar, kaže, možda u stvari Prvi svjetski rat je izbio kao nesrećna ljubavna priča, jer Franz Ferdinand se oženio ženom iz niskog plemstva i ona nije imala pravo da ide nigde s njim zvanično. Tako da je Sarajevo bilo prilika da je njeno mesto. I zapravo to je, kaže, možda bio romantičarski razlog, a sve se završilo tako. Naravno, posle imamo sve te posljedice, ne samo na našu zemlju, i na našu bivšu zemlju i na ove prostore, već i uopšte na svijet. Sad imamo drugu knjigu, Kalendar Maja Zorana Ferića. Jeste. Pročitala sam da je jedan hrvatski kolega rekao da je Zoran Ferić zaslužio sve nagrade koje je dobio i koje nije dobio. Kada sam uzela ovu knjigu u ruke, shvatila sam odmah zašto je to tako. Dakle, svaka stranica ima 600, ne svaka stranica, svaki red prosto ne drži pažnju, vuče. Vuče dalje. A taj broj stranica pruža mogućnost da se umreži niz žanrova. Tu je i ljubavni, erotski, i društveni roman. Tu je niz ličnosti do najbizarnijih, šokantni preokreti. A priču nam priča jedan. Šta je tema? Znači, o čemu zapravo govori knjiga? Tema je jedan ljubavni trougao pre svega, a vodi nas jedan narator koji je umirovljeni ginekolog i koji dobije ideju od svog prijatelja iz inostranstva da okupi svoju generaciju maturantsku i da odu na matursku ekskurziju ponovljenu od Opatije do Zadra. Naravno, na tom putu izroniće stari demoni. To je nešto u sadašnje vreme, je li tako se dešava? To je u sadašnje vreme, ali... A ekskurzija je iz... Tako je. Tako, iz onog vremena. Iz vremena štafete mladosti. Bravo, i to je 50. i 60. godine. On ulazi u one bogatije kuće na Šalati, priča o tom vremenu, ali se čuva političkih konotacija, što je meni zanimljivo. I kaže, Ferića više zanima seksualna revolucija nego one druge. U svakom slučaju, samo, eto, pošto su već krenuli na taj brod, da kažemo da se na kraju, na tom starom brodu, skupljaju krhotine njihovih života, a mi imamo jedan izuzetno zanimljiv roman i prosto naslov, Kalendar Maja, već asocira na to relativizaciju vremena. Samo mi reci, imamo mi, rekao bih, nalet prosto knjiga koje se bave 70. i 80. godinama prošlog veka? Imam taj utisak. Znači, jedno vreme bile su 90. I čitao, recimo, izbor Ninov se sastoji od tih raznih observacija na 90. Šta nam se dogodilo, da. Jeste. A mislim da sada sve više idemo u tu, pa polako se i to meri kao daleka prošlost. Da. Vesna, hvala ti. Hvala tebi. Vesna Jovanović je bila sa nama sa preporukama danas za zanimljive knjige za čitanje koje se bave našom istorijom u posljednjih 100 godina. A mi petkom u rubrici Nazdravlje pojašnjavamo rezultate laboratorijskih testiranja. Danas pričamo o estrogenu, hormonu koji igra važnu ulogu u životu žena. Zašto je važan, zna naša Ivana Božević. Estrogen je jedan od dva glavna tipa polnih hormona kod žena, koji se proizvodi u jajnicima. Drugi je progesteron. Zaslužan je za ženski izgled, grudi, figuru, raspored potkožne masnoće, ali i za reprodukciju. Estrogen predstavlja primarno ženski polni hormon koji se stvara u jajnicima kod žena, ali treba pomenuti da se manje količine estrogena stvaraju i kod muškaraca u testisima.
utiče na razvoj polnih organa, jajovoda, vagine, materice, ali i spoljašnjih genitalija. Pored toga, utiče na razvoj dojki, posebno u pubertetu, utiče na preraspodelu masnog tkiva u predelu dojki, bokova i butine i time utiče na žensku figuru. Zatim je bitan vrlo za protektivno deluje na kardiovaskularni sistem. Od estrogenih hormona glavni je estradiol i obično se njegova vrednost ispituje u laboratoriji. Analize estrogena se rade iz krvi, iz seruma. Normalne vrednosti jesu tokom pre ovarijalne faze, odnosno neposredno pred ovulaciju vrednosti su najviše negde od 500 do 3000 pikomola po litru, dok su nakon menopauze vrednosti niže i ne prelaze 200 pikomola po litru. Višak estrogena utiče na nastanak neplodnosti, osteoporoze, depresije. Povišene vrednosti estrogena mogu javiti kod terapije nekim hormonskim preparatima usled sindroma policističnih jajnika ili usled nekih tumora jajnika. Ukoliko koža počne da gubi elastičnost i svežinu, a kosa sjaj, proverite nivo estrogena. Možda ga imate manje nego što bi trebalo. Mogu da se jave usled smanjene funkcije jajnika, usled stresa, gladovanja ili preterane fizičke aktivnosti i to može da dovede do poremećaja u menstrualnom ciklusu. Postoji nekoliko prirodnih načina da se ponovo uspostavi ravnoteža hormona u organizmu, a jedan od njih je zdrava ishrana. Treba usled nedostatka estrogena više konzumirati neke namirnice bogate biljnim estrogenima, takozvanim fitoestrogenima, kojih ima u nekim žitaricama, ima ih u soji, zatim u semenu lana, karfiolu, brokoliju, grašku ili, na primjer, suvom voću, jabukama. Recept klinike na zdravlje. Estrogen je ženski polni hormon koji utiče na plodnost žena. Normalne vrednosti variraju. Najviše vrednosti su tokom ovulacije od 500 do 3000 pikomola po litru, a najmanje u menopauzi. Estrogen štiti kosti, drži holesterol pod kontrolom, utiče na raspoloženje. Beograd je ovog vikenda domaćin pravom hakerskom festivalu Hackaday-u. Festival se održava u Domu omladine, okuplja kompjuterske zaljubljenike i zaluđenike, programeri i elektroničare. Šta je to Hackaday? Ani Šuvali i Pešić objasnuje Mike Stiš, osnivač festivala. Hakerske konferencije ili popularno nazvane Hackaday održavaju se širom sveta. Organizuje ih istoimeni američki hakerski portal. Krenule su iz Sjedinjenih Država, a prva prekookeanska održana je u Beogradu 2016. godine. Interesovanje za hakerske susrete stalno raste. Milioni ljudi svakodnevno posećuju web stranicu Hackaday-a i traže nešto novo, jedinstveno i zanimljivo. Velika je čast i biti na Hackaday-u jer to znači da si napravio nešto novo i drugačije. Sve to se prenosi na konferencije i takmičenje i osim inženjera koji prave mobilne telefone, robote, lako ćete sresti i one koji, na primjer, prodaju osiguranje preko dana, ali noću prave robote. Najvažnije je što se sretnu ljudi iz različitih oblasti i razmene iskustva, sarađuju. Takvi internacionalni skupovi traju od ranog jutra pa do kasnih noćnih sati. Umesto uobičajenih ulaznica na Hackaday-u svi nose interaktivne bedževe. Za beogradski Hackaday dizajnirani su novi, drugačiji od prethodnih. Razlikuje se hardver za ovu konferenciju. Bedž je prošli put dizajnirao Voja Antonić u odnosu na ovaj. Displej tog bedža je bio na neki način ograničen. Bio je manji, imao tek nekoliko dugmića, čini mi se 5. Ovaj novi bedž ima 55 i ako pogledate softverski, značajno je manji. Ali daleko komplikovaniji od, na primjer, kompjutera napravljenih 90-ih. I to je tema Hackaday-a, retro kompjuteri. Bedževi su napravljeni po sličnom principu, a na njima će učesnici moći i da komponuju. Jedva čekam da vidim punu salu ljudi kako na tom malom parčetu elektronike pritiskaju tih 55 dugmića koji prave simpatične zvuke. Zamislite, 20.000 dugmića u jednoj prostoriji. Mislim da će to biti sjajno. Dom omladine je domaćin hakerima 26. maja. Stiže 350 gostiju iz cijelog sveta, razmenit će iskustva na brojnim radionicama i takmičenjima. A uz pomoć novog bedža svi očekuju i da se dobro zabave. Kao što smo čuli, digitalni bedž za Hackaday deluje pronalazača iz Beograda, Vojislava Voja Antonića. On je danas naš gost. Pričamo o Hackadayu, o hakerskoj kulturi uopšte, ali i o tome da li tehnologija ide u dobrom pravcu. Najprije da se podsjetimo ko je Voja Antonić.
Voja Antonić je čovek koji je radoznalost pretvarao u profesije. Napravio je prvi domaći mikroračunar, piše o opasnostima sujeverja, novim tehnologijama. Konstruktor je elektronskih uređaja. Diplomirao je filmsku i televizijsku montažu i time se bavio na televiziji Beograd tokom 80-ih. Ono što je zajedničko svim njegovim aktivnostima je da uvek sluša i sledi zdrav razum. Ono što mu nedostaje je sujeta. Nijedan pronalazak nije patentirao i misli da trka za zaradom ne sme da bude prepreka kreativnosti i stvaralaštvu. Od pre godinu dana živi i radi u Kaliforniji, u svojoj 65. godini. Vojislav Antonić, koga svi zovu Voja, je li tako? Da. Mada je pravo ime Vojislav i mi mislim da potpisujemo sa Voja svuda. Vojo, inovacije su uvek bile pokretač revolucije, ali da li su inovacije danas postale roba? Pa, pre svega, kompjuteri su postali roba. To je ono što ja ne volim. Znate, nekad kad su se oni pojavili, negde krajem 70-ih godina, ovi kućni kompjuteri, oni su bili nešto neverovatno. Mislim, za mene su bili veliki šok. Ovi, bili su kao čarolija. Pa, nažalost, posle nekog vremena oni su se pretvorili u belu tehniku. Tako da ono, posmatramo i kao da to se podrazumeva, to je kompjuter, mislim imam kompjuter, imam električni šporet, imam peglu, mislim to je malo neuvisno. Da vam kažem, ali ja ni belu tehniku ne podrazumevam više tek tako. Ja se zbunim pred novim aparatom koji stigne i mogućnostima koje on ima. Da, ali znate šta je razlika velika? Što nekad morali ste dobro da poznajete kompjuter da biste radili s njim. Nije bilo grafičkog okruženja, morali ste dosta da se približite mašini. Danas više ne mora, danas se mašina približila vama, mislim, tretira vas kao običnog korisnika. A da li to znači da pronalazače danas tretiramo otprilike kao hitmakere? Znači, očekujemo da izbacuje neki pronalazak koji je napravio uspeh i sad mi od njega očekujemo, ok, ajmo dalje, sad hoćemo još hitova, jer hoćemo da zarađujemo na tebi. Da, pronalazači kao da su se uključili u show biznis i sad uvek moraju da smisle nešto novo. Neki su se uključili. Jesu, da. Ali očekuje se od njih da smisle uvek nešto atraktivno. Mi sada imamo konferenciju, ona je sutra u subotu ovde u Beogradu. To je druga već konferencija Hackaday u Beogradu. I moram da se pohvalim da je to, u stvari to su jedine dve konferencije koje se održavaju van Amerike, obe su u Beogradu. Pre dve godine je bila prva, evo sad je druga. I naravno sad mi moramo za naše posetioce, običaj je na tim hakerskim konferencijama da se umesto ulaznica koriste bedževi. Ovo je bedž koji će biti aktualan sutra. To će biti poklon za sve posetioce i ulaznica za sve posetioce. Evo sad, upravo završavamo seriju. Šta je ideja tog bedža? To je zapravo mali kompjuter. To je kompjuter koji je funkcionalno, sad on nešto druga... Ovo su, da vidimo, ovo su dugmići i tu je neki ekran, je li tako? Da, ovo je tastatura, ovo je ekran i on se napaja baterijama. Evo, tu su baterije, čak postoji mali zvučnik, može da svira neku muziku. I običaj na hakerskim konferencijama je da se uveče održava hakersko veče gde posetioci hakuju, kako se kaže, te bedževe. Ovo je jedan od, mislim, ima i drugačijih bedževa, nisu svi kompjuteri. Ovo su bedževi sa... Ko je bilo na prošlom Hackadayu? Na prošlom Hackadayu bio je ovaj bedž. On je imao četiri dugmeta i imao je ovaj LED ekran. Jeste, i LED matricu. Pa, isto sam ja projektovao za Beogradsku konferenciju. Tu sam se upoznao sa ljudima iz Supply Frame-a koji organizuju Hackaday konferencije. Kad dajete takve bedževe svakom učesniku, prvo su to skupi kompjuteri? Ne. Ovo je otprilike, malo je možda skuplje od cene same ulaznice. Mislim, ovo je, ne znam, mislim, ovo je jeftino u proizvodnji, relativno jeftino, da kažem, možda 40 dolara u proizvodnji. Ceo kompjuter za 40 dolara? Da. Pa evo, to je ono što je čudno. Nekad su kompjuteri bili jako, jako skupi. Pa nije bio ni dozvoljen uvoz, jer je postojao nekakav carinski limit. Ali, kako bih rekao, ali ko zna zašto je to dobro? Recimo, da nije bilo tog carinskog limita i toga, vi nikad ne biste napravili Galaksiju. U pravu ste. E sad me zanima, koliko ste se obogatili od Galaksije? Znam tačno koliko. Sam se obogatio, nula. Uopšte mi nije bila namera da zaradim na tome, niti sam zaradio išta, niti žalim zbog toga. Ako izuzmemo novac, koliko ste se obogatili?
posle, ako izmuzmemo novac... Ako ne smatramo da je novac jedino obogaćenje? Mnogo više nego da sam se obogatio u novcu. Mislim, to što sam dobio, to vredi mnogo više nego bilo kakav novac. Evo sad, kad sam prošle godine, kad sam putovao u Kaliforniju, kontaktirao sam sa muzejem... Computer History Museum, to je muzej kompjuterske istorije u Silicon Valley-u, i tražili su da donesem jednu galaksiju za njihovu stalnu postavku. Vi ne možete zamisliti kolika je to čast. To je muzej koji se nalazi na 100 metara od Microsofta i od Google-a. Između njih se nalazi. Mislim, to je, kako da kažem, referentni muzej. I posle toga, mislim, Amerikance ne zanima puno šta sam ja napravio i šta sam radio, ali kad čuju da je taj kompjuter ušao u muzej, onda odjednom sam dobio neko posebno mesto. E sad, a da su vam Tarabići, tada kad ste napravili galaksiju, doneli ovaj beč koji ste sad napravili, rekli, Vojo, ovo ćeš jednog dana ti praviti, šta biste mislili? Pa, šta da vam kažem, možete misliti šta bih mislio. Nisam mogao tada da verujem, znate, kompjuteri su bili jako skupi. Kad uporedite svoju galaksiju i ovo ovde, to je nekih koliko, skoro 40 godina između. Da, skoro 40. Prvo, mnogo je jednostavniji hardver, mnogo jeftinije je sve, ali i tada da mi je neko rekao da će se kompjuteri jednog dana ovako besplatno deliti, mislim, kao ulaznica na konferenciji, ja mu isto tako ne bih verovao. Ili biste isto to uvrede, sad deliš kompjuter kao da je to ništa. Jesmo li mi danas postali previše onako okrenuti ka softveru, a premalo ka hardveru? Da, otprilike hardver prave samo 3-4 firme, možda sam preterao u svetu. Nažalost, da. Firma u kojoj sam zaposlen, Supply Frame, ima, tamo je, ne znam, nešto preko 60 ljudi, ne znam tačan broj. Ja sam jedini hardveraš, svi su softveraši. Nema puno hardveraša. I ono što bih ja voleo da pokrenem baš ovim bedžom, to je bila moja namera, kad smo se dogovorili da organizujemo novu konferenciju u Beogradu, moj šef je došao i rekao, e, kao imam ideju, ajde da napravimo galaksiju kao bedž. Ja sam rekao, malo je nezgodno, nije baš galaksija, ali napravit ćemo jedan retro kompjuter. Kompjuter koji je funkcionalno sličan kompjuterima iz kraja 70-ih godina, početka 80-ih u redu. A šta mu je operativni sistem tom kompjuteru? Tom programski jezik BASIC. Samo BASIC. Znači baš BASIC, onaj BASIC ili... Isti takav BASIC koji je tada postojao. I to je ono što mu daje kvalitet. Znate, danas ne može svako da se bavi programiranjem. Vi morate puno znanja, da imate puno škola da završite da biste bili programer. Međutim, da programira u BASIC-u može svako. Mislim, može za 6 meseci kurs. Pa dobro, mislim da to za 6 meseci ne znam. Mislim, potrebno je puno još volje odricanja. Mislim, van tih 6 meseci treba se BASIC mu dođe onda kao latinski. Pa, to je, njega može svako da koristi, znate, posle 2 minuta obuke vi možete nekome da date i da napravi neki osnovni program. I to je ono što je dobro kod tih starih kompjutera. Znate, on napravi neki jednostavan program i on radi nešto. I čovjek kaže, kaže, vidi. I onda počne da eksperimentiše okolo i svaki put dobije, znate, onu dozu serotonina koja mu treba da bi nastavio svoj trud. Onda nauči nešto novo, pa se ohrabri, pa nauči nešto novo. To sa BASIC-om možete. A sa savremenim... Pa, zašto da ne? Ali to je dobro za početak. I pomoću ovog bedža on ima ovdje i konektor za proširenje. Tu možete svašta da kačite, da upravljate nekakvim hardverom na vrlo, vrlo jednostavan način i da se specijalizujete. Koliko ćete bedževa da podelite? Koliko ćemo imati? Pa, mi smo sada napravili 370, očekujemo tako nešto, toliko posetilaca. Rekli ste, malo se ljudi bavi hardverom, malo je onih više, daleko je više softveraša. Da li mladi momci, recimo, kao što ste vi bili kada ste pravili galaksiju, uopšte imaju danas lemilicu i kalaj? Pa, verujem da ste vi sa time sastavljali galaksiju. Da, naravno. Pa mislim, s tim se radi hardver. Ali, pa, ja mislim teško. Mislim da je to ljudima nedovoljno atraktivno i ti ljudi u stvari ne znaju koliko greše zapravo. Mislim da je programer bolji ako ume i sam da napravi nešto hardverski? Kako da ne. Mnogo bolji. Mnogo bolji. Današnji programeri su,
kako da kažem, oni su skoro kao korisnici, znate, oni kad prave programe, to više nije pravljenje, ono elementarno pravljenje programa kao što su nekada bili programski jezici. Oni kad prave program, oni u stvari kao da prave skulpturu od Lego kocki. Znate, oni slažu tuđu pamet u stvari u neke blokove, koriste te blokove i zapravo oni ne znaju kako taj program radi. Ili kao da kuvaju iz kesice. Otprilike, e tačno to, kao da kuvaju iz kesice. Kod hardvera je drugačije, ne možete tako da radite. I ako ste softveraš koji zna hardver, onda ste mnogo bolji softver. Šta je to Design Lab? Pomenuli ste da je to mesto gde vi sada radite. Ja zapravo radim u Supply Frame-u. Design Lab je osnovan isto u okviru Supply Frame-a. Ja trenutno ne radim baš u Design Lab-u. To je jedna laboratorija koja je zapravo hardverska laboratorija koja je otvorena za posetioce, koji ne baš za svakoga, ali posetioci mogu da konkurišu, da dođu sa svojim projektima i tu dobijaju kompletnu pomoć. Ne samo stručnu pomoć, tu dobijaju te CNC mašine na kojima mogu da rade. Znači 3D štampače i svašta. 3D štampače, laserske i sekače, svašta dobijaju. Tamo je naravno sve instrumente imaju za hardver. I sad ako se pitate da li to njih nešto košta, ne košta ih ništa. Oni uz to još dobijaju još i novac kojim mogu da finansiraju svoj projekt. I sad mnogi ljudi kad im ja to kažem, kažu, kao da, ali onda je posle on gubi vlasništvo nad svojim projektom. Ne, on nosi taj projekat kuće. On je dobio sve uslove za rad, dobio je svu pomoć, dobio je novac za projekat i na kraju je taj projekat njegov. I gde je prevara? Nema prevare. Znate gde je prevara? Koji je motiv nečiji da vam sve to da, a da ne očekuje ništa? Kao kad biste se pitali kako je Google, recimo, profitirao tako dobro na početku, svima nam je izgledalo da su njegove usluge besplatne. Jesu besplatne. Ali nekako, posle nekog vremena, sve dođe na svoje mesto. Znate, ja ne znam, zapravo, evo, ja radim tamo, ja ne znam u čemu je trik. Mislim da ceo taj Design Lab zapravo ne profitira u stvari. Ali je ono što je važno, ono nematerijalno u celoj toj stvari. Tu dolaze mladi ljudi, talentovani, entuzijasti. Oni se školuju, dobro je držati kontakt s tim ljudima. Mislim, svakoj firmi su potrebni mladi i pametni ljudi. A ako imate način da ih privučete, da budu koncentrisati, onda je to samo plus za vas. Tamo pomenuli ste negde u najavi za Hackaday, baš u opisu Design Laba, kako tamo svi su uslovi, čak fenomenalna hrana i sve što je potrebno. Da, da. Vas niko nije nutkao salčićima kad ste pravili galaksiju, niti su vam donosili bozu pa ste sve to napravili. Zašto se sad insistira na toj vrsti komfora? Stolovi za stoni tenis, bilijar, one, kako se zove, sofe i već svašta, šta neko može da poželi samo da napravi nešto što je dobro? Pa to su bolji uslovi. Znate, meni ne bi smetalo ni tada da mi je neko nudio i sofe i, ne znam, posluženja i kafe. Verujem da tako možete više ljudi da privučete. To je... Šta da vam kažem? Mislim, tamo se održavaju, tamo se ne rade samo projekti, tamo se stalno održavaju nekakvi eventi. Tu je, dolaze pametni ljudi iz celog sveta tamo da govore. I opet neke male mini konferencije se održavaju, možda jednom ili dva put nedeljno. I onda tamo ima, naravno, tamo je večera za svakoga, sve je besplatno za sve. Vi ste tamo godinu dana. Da. Koliko ste, recimo, ako uporedite par godina pre toga, koliko ste novoga saznali za tih godinu dana? Ako izuzmemo ono, promenio sam sredinu, pa sama po sebi je sve novo, nego u ovom baš smislu posla kojim se bavite? Pa ono što sam naučio, to je zapravo da radim u timu. To je ono što nisam umeo, jer sve što sam radio, radio sam sam. I to mi je bio jedan od većih problema. To se može naučiti u 66. Ma, može se sve naučiti, naravno, ako želite da naučite. Ja sam stalno sve radio sam, nisam umeo da radim timski. To je ono što sam naučio za ovih godinu dana. A koji je smisao Hackaday je takmičenje? Znači, tu će biti nekog pobednika. To je konferencija više nego takmičenje. To je više susret hakera iz celog sveta. Šta je cilj te konferencije? Šta je izlazni rezultat sa kojim biste bili zadovoljni? Teško je to definisati rečima. Šta bi bio rezultat? Puno ljudi, dobra atmosfera, dobro raspoloženje. To je cilj
celog tog događaja. Ljudi se sreću, upoznaju i na kraju odu s nekakvim dobrim utiskom, sarađuju. Zašto je važno fizički da se sretnu? Mislim, oni se sigurno sreću svi u sistemu. Jeste, stalno su u kontaktu, ali nekim čudom oni ne propuštaju priliku da se sretnu i fizički. To nam nedostaje svima danas. Dosta nam je komunikacija preko Skype-a. Jesu li ljudi koji se bave kompjuterima na izvestan način, ne volim taj izraz autistični, ali ne znam koji na brzinu da upotrebim bolje, u smislu da su jako skloni tome, ja radim sam, ne radim u timu, kao što ste sebe opisali. Da, pa evo vidite, mislim, dolaze nam ljudi iz celog sveta. Nekako, meni nije jasno, to se održava u Beogradu, najmanje Srba ima ovde. Dolaze ljudi iz Amerike, znači njima nije teško da plate avionsku kartu, da dođu, da plate hotel, da bi bili jedan dan tu i komunicirali s drugim ljudima. Znači, to je samo u subotu? To je samo u subotu, da. To uopšte nije autistično, to je vrlo jedan društven. Otprilike postoji taj stereotip, znači on sedi za kompjuterom ceo dan, ne komunicira ni sa kim komu nije u sistemu, znači koji mu nije na mreži, i prosto nemaju nikakav život. I kad pogledamo Hakadej, je li taj stereotip stoji ili ne stoji? Naravno da ne stoji. Imate mnogo stereotipa koji su pogrešni i koji se šire jednostavno zato što ljudi nikada nisu bili u tom svetu i ne znaju kako tu stvari stoje. Ti ljudi vole i da komuniciraju, da kontaktiraju. Evo vidite, skupit će se danas 350 ljudi iz celog sveta da bi se videli. Da bi se samo videli i čuli, da bi razgovarali, da bi komunicirali sa ovim predavačima koji će govoriti, da bi hakovali te bedževe. Pošto imamo uveče hakersko veče, imamo nekoliko radionica tokom dana, različitih, uveče je hakovanje bedža. Sad, pošto ovog puta imamo i taj programski jezik u kome je podržan i zvučnik, imat ćemo i nekakve nagrade ćemo deliti za najbolju pesmicu, napisanu u Basicu i tako. Ali, budući da ste u tom pronalazaštu, pogotovo u hardverskom, je li ima nešto što još može da se izmisli? Stalno imam utisak da je sve već izmišljeno i onda se pojavi nešto što nismo ni očekivali da postoji. Ja se sećam kad sam bio u osnovnoj školi, nas su vodili u PTT muzej ovde i pokazao nam je čovek sve, ovaj kustos muzeja, i rekao je, evo vidite sad kako izgleda jedna mašina za komunikaciju velikog broja ljudi. I sad jedino još što treba da se izmisli tu je kako da onaj ko je pozvan prekine vezu. Ne znam da li se sećate, to je nekada bilo da onaj ko... Ne može da prekine vezu, ostaje otvoren. E, to kad se bude rešilo, razvoj telefonije je završen i više nema šta da se izmisli. Ja sam to zapamtio slučajno, sad mi je naravno to smešno, svima nam je smešno. I tekako ima šta da se izmisli, ali ja to ne znam. Ja sad mogu da kažem na nivou na kome je to rekao, taj kustos, i bit ću smešan. Ali sigurno ima puno, puno, puno toga još da se izmisli. Pomenuli ste da je galaksija nastala zbog, da li je to kratkovidost ili već šta, kod vlasti koja je tad mislila da treba ograničiti uvoz kompjutera, jer ko zna šta tu sve možda ošteti elektronsku industriju te zemlje. Može čovjek da ubije struje. Kod nas se stalno govori o tome da je za nešto potrebna politička volja. Kakva je situacija u Americi? Da li je za ovu vrstu razvoja uopšte iko razmišlja u tim kategorijama politička volja? Da ste čuli, da li ste se sreli sa tim? Ne, pa ja zapravo i ne znam šta znači politička volja. Mislim, to je jedan takav termin. Ja mislim da to uopšte ne postoji. Mislim, postoje politički interes. Recimo zakoni da se prilagode, da neko kaže, ajmo da prilagodimo zakone da može da se radi. Verujem da kad nekome bude u interesu da prilagodi, on će prilagoditi, ali sad to nije. To ga ima u Americi. Recimo, da osetite negde da vam neko kaže neki zakon nas ograničava u razvoju. Nisam čuo ništa slično. Tamo imate puno stimulansa. Znate, tamo je sve prepušteno privatnim licima, privatnim kompanijama. Država tu ne mora da radi mnogo, ali država im pruža velike olakšice za tako nešto. Tako da svakome je u interesu da edukuje okolinu u tom domenu čime se firma bavi. Jer uvek ima nekakve olakšice i mislim da su te olakšice sasvim dobro stvaranje političke volje, što kažete. Dovoljno je potpuno. A mislite li da internet ide u dobrom pravcu? Danas je slučajno 25. ili namjerno 25. maj, uvodi se GDPR, dakle ograničenje
korišćenja vaših privatnih podataka. Misli li da je to neophodna stvar? U Americi to ne postoji. Ja mislim da je to deo jednog šireg društvenog trenda koji se samo reflektuje na internet, koji se meni ne dopada, naravno, ali to je moja stvar. Vi znate kako, postoje još tu mnoge druge opasnosti, nešto što ne može da se reguliše zakonom, a koje je u stvari veoma velika opasnost. Znate, nekad kad nije bilo interneta, ja dobro znam to vreme, bilo je vrlo teško doći do nekakvog kataloga, do nekog podatka. Ono što danas možete da uradite za 5 sekundi, nekad vam je trebalo mesec dana da stigne poštom nekakav katalog, recimo. Vi danas možete preko interneta da se obrazujete, nikakve škole vam ne trebaju, imate dovoljno pameti i znanja na internetu, a ljudi ga provode da bi sedeli beskrajno, ne znam, uz Facebook, uz ne znam šta, mislim, neke filmove vrlo niskog kvaliteta i tako dalje. Ali ste generalno protiv tih mera koje ograničavaju? Ništa ne treba ograničavati. Uvek sam protiv bilo kog ograničenja. Naravno da sam protiv toga. Da li to znači da niste od onih koji strahuju od veštačke inteligencije? Pa ne, nisam. Ne mislite da je, znači, dosta ozbiljna naučna elita, rekao bih, upozorava na opasnosti od razvoja robota do mere da mogu sami da donose zaključke i da nadvladaju ljudi? Mislim da su tu vrlo podeljena mišljenja, ali je novinarima mnogo zanimljivije to mišljenje da će nas jednog dana porobiti ove mašine. Vama je lako, vi ste dobri sa mašinama. Ja nisam baš, tako da se ne ustrašim. Ja se znam, nemate razloga da se plašite, neće se to dogoditi sasvim sigurno. Mašine će uvek ostati samo mašine, neće nas ugroziti, to sam siguran. Kad sam se već dotakao toga, a poznati ste kao čovek koji voli da se, a ja kažem, podsmeva praznoveri ili barem da ga kritikuje, jeste li nekad u životu imali nadrealno iskustvo? Nadrealno iskustvo, teško mi je sad da definišem uopšte šta bi bilo. Nešto da se dogodilo što je van prirodnih zakona. Nešto što kažete, ovo mi nije jasno šta je ovo sad bilo. Nema ko nije video nešto da je proletilo, da je rekao leteći tanjer ili tako. Se vama desilo nekada to da... Meni se svakog dana dešava kad radim softver neki, mislim da mi nije jasno zašto nešto ne radi, a kad proradi onda mi nije jasno zašto je proradilo. Događa se uvek, ali to nije nadrealno. Nikad mi se nije desilo nešto što nije objašnjivo fizičkim zakonima. Mislim da je to kod ljudi, da su takva njihova iskustva više odraz nekog njihovog neznanja, neobaveštenosti ili pogrešnog tumačenja nečega što su iskusili. Znači, i kad vam se nešto dogodi, uvek pronađete objašnjenje u fizici ili u biologiji, što je sad modernije reći, zašto je nešto tako bilo? Uvek, naravno. Naravno, ne vidim zašto ne bi bilo tako. Ljudi su često u zabludi i onda vole tako. Vole da daju sebi možda nešto na važnosti, pa onda im se dogodilo nešto posebno. Niko me nije ubedio. I ne mogu na ovaj datum da vas pustim, da vas ne pitam, pošto je 25. maj, to je bio dan mladosti. Za par dana će biti pola veka od 68. Imate li vi neke emocije prema tim događajima, prema danu mladosti i prema 68. Tad sam bio zaista vrlo mlad, 68. Bio sam u srednjoj školi. Nije me interesovala ni politika, niti me je puno interesovala. Uglavnom matematika i fizika. Uglavnom, da. Kao što me ni danas ne interesuje politika, nego neke druge stvari. Znam šta se tada događalo, znam i na čijoj strani sam bio, znam i kako se to, nažalost, završilo. Možda sam očekivao da će se ponoviti kasnije, ali nije se više nikada ponovio. A Titov pionir? 68. Titov pionir. Svi smo bili Titovi pioniri, znate. Vi ste voljom, svojom ili tuđom ne biti. Niko me nije pitao da li ću biti Titov pionir, zato nemojte to da mi uzimate za greh. Ne uzimam za greh, ali to je recimo možda neko nadrealno iskustvo. Možda, upravo ste. Vojo, hvala vam i znači pozivamo, možemo da pozovemo zapravo, može još uvek neko se prijavi za HKD? Nažalost, sve ulaznice su rasprodate, ali imate blog hkdi.com.
koji to prati, gde ćete moći da vidite sve videosnimke sa cele konferencije, sve govore koji budu tamo, rezultate svih takmičenja, hakovanja, sve projekte ćete videti i moći ćete da pratite kad će sledeći put biti konferencija. Ja verujem da će biti u Beogradu. I ako vidite ljude sa ovakvim bedževima po gradu, sa ovim, to su ljudi sa Hakadeje. Znak prepoznavanja. Voja Vojislav Antonić bio je gost emisije Tako stoje stvari. Bila mi je velika čast. Ponovo smo u studiju, gledajte Tako stoje stvari. Ja vas pozivam da nam pišete, naša e-mail adresa je takostojestvari@rts.rs. Očekujemo vaše komentare na Twitteru uz hashtag Tako stoje stvari. Toliko u prvom satu, evo šta vas očekuje u drugom. Kako se pomoću 3 metra dugog modela DNK obeležava 2,5 decenije rada škole primenjenih umetnosti u Šapcu? Koga je ovih dana u Beogradu okupio svesrpski dečiji sabor? Zašto treba jesti sir i kada držite dijetu? I može li nam se u ishranu provući GMO, iako je u Srbiji zabranjen? To je tema naše fokus grupe. Predsednik i premijerke Srbije Aleksandar Vučić i Ana Brnabić obratit će se javnosti tokom obilaska radova na izgradnji mosta preko Save i Kolubare kod Obrenovca. Predstavit će novo rešenje za penzije, kojim će, kako je sinoć najavio predsednik, svi penzioneri, pa i oni sa visokim penzijama, biti zadovoljni. Misija MMF-a sugerisala je nedavno Beogradu da ukine zakon o privremenom umanjenju penzija, jer to omogućavaju stabilne javne finansije. RTS će oko 11.30 prenositi obraćanje predsednika i premijerke. Mi sad idemo ponovo u Šabac. Šabačka škola primenjenih umetnosti danas obeležava 25 godina rada. U pozorištu je svečana akademija, ali i montaža instalacije u čas 2,5 decenije školske umetničke tradicije. Tanja Dimitrić-Milović je tamo. Tanja, šta predstavlja rad koji su osmislili đaci? Zorane, ovo je DNK za umetnost. Instalacija duga 3,3 metra koju su osmislili učenici i uradili zajedno sa profesorima, a predstavlja njihov put od dvojke do petice, simbol 2,5 decenije rada škole, pritom isprepletena je sa njihovim školskim putem kroz 10 obrazovnih profila. Od zlatara, grnčara, juvelira, klesara, drvorezbara, pa do drugih, recimo stilskog krojača. Mnogo ti je lepa haljina. Hvala. Ovo je maturski rad jedne devojaka koja je završila pre par godina. Sve je ručno rađeno. Ovaj rad koji ja imam na ramu je prenesen na haljinu i to se stvara divan utisak, jer se mi trudimo da, osim što pratimo moderne tehnologije, sačuvamo nešto tradicionalno i zato radimo vezu treće godine. Divno si naučila da vezeš, koristit će ti to u budućem životu. Osim veza, ovde se uči i o umetnosti pisanja na odseku kaligrafije. Ti trenutno radiš šta? Radim Miroslavljevo jevanđelje. Za jednog kaligrafa, koji su osnovni elementi, šta moraš da koristiš? Moram da koristim tuš, pero i naravno moram da imam volju za rad. Vi učestvujete ne samo u Šapcu na brojnim manifestacijama, nego i na brojnim konkursima svuda po Srbiji. Nagrade? Ne postoji konkurs ove godine koji je održan, a da nismo osvojili neku nagradu na njemu. Baviš se dobro kaligrafijom, šta imaš iz srpskog? 5. Čestitam. Za kaligrafa je potrebno dobro znanje iz srpskog, a svakako dobro poznavanje istorije potrebno za restauratora. Šta je još potrebno? Fotodokumentacija prvenstveno, da bismo otkrili uzroke propadanja određenog objekta koji tretiramo. Od toga zavisi koliko će i da se radi na konzervaciji jedne, recimo, freske. Tako je, tako je. Da li učestvujete vi na brojnim izložbama? Da, kolonijama takođe, lokal tu, da. Da li je umetnost nešto što je tvoje opredeljenje u budućnosti? Ne, nažalost književnost, ali umetnost je tu bar kao sporednost, uvek. Želimo ti puno sreće da nastaviš kroz umetnost, kroz reči. A svakako sve ono što se održava u Šapcu ne može da prođe bez škole umetničkih zanata. Jedan veliki ponos za grada, a čini mi se još više za direktorku ustanove.
Koliko je obrazovanje i ono što su naučili u svetu umetnosti zaista i sve one koji su prošli školu odvelo kroz umetnost u budućnost? Naša škola je specifična po mnogo čemu. Ona je mesto gde živi tradicija, ali i mesto gde umetnost i nove tehnologije govore istim jezikom. Generacije, evo 25 godina trajemo, generacije naših učenika su izašle iz škole, mnogi od njih su završili akademije primenjenih i likovnih umetnosti, obogatili su kulturnu scenu ne samo grada, nego i domaću scenu i aktivni su i uspešni na internacionalnoj umetničkoj sceni. Mnogi njih su se vratili i postali predavači u školi. To je velika radost za sve nas. Nekoliko naših bivših učenika nakon završetka akademija se vratilo u školu i danas su oni vrlo dobri pedagozi. Vi ste škola za koju je potrebno ranije polaganje prijemnog ispita. Svake godine upisujete 84 đaka. Kako je interesovanje ove godine? Ove godine je veliko interesovanje, 110 kandidata je prijavljeno na 84 mesta, očekujemo prijemni ispit i radujemo se novim učenicima. Ono što su ovi trenutni učenici naučili i saznali kroz svet umetnosti, pokazaći večeras na Svečanoj akademiji, bit će to na neki način školska umetnost na šabački način. Da, trudili smo se i nadam se da će ova izložba i naša svečanost zaista pokazati u najboljem svetlu nas i sve ono što radimo. Hvala na razgovoru, čestitamo na velikom jubileju, a mi Zorane dodajemo za kraj da ništa u Šapcu ne može da prođe kada je bar umetnost u pitanju bez škole za umetničke zanate. Kada su noći muzeja, njihova škola je prepuna posetilaca zato što oni što spreme je zaista za uživanje. Hvala Tanja. Tanja Dimitrić-Mijailović javljala se iz Šapca. Od 23. do 27. maja u Beogradu se održava Svetski dečiji sabor. Pokrovitelj je predsednik Srbije, a u Beograd dolaze deca srpskog porekla iz regiona. Domaćini su im vršnjaci iz škole Starina Novak. Sa nama su Minja Subota, predsednik upravnog odbora Dečijeg kulturnog centra i ambasador Svesrpskog dečijeg sabora. Jana Krtinić iz Vukovara i Manja Stefanović takođe iz Vukovara. Hvala i dobrodošle u Beograd. I sad ambasadora moram da pitam, vaša ekscelencijo, šta je cilj Svesrpskog dečijeg sabora? Ovo je prvi. Ovo je prvi, da. I već smo ga započeli. Pa, cilj je da mi, decu srpskog porekla, znači koje žive u rasejanju, širom sveta, ne samo Evrope, u dane Svesrpskog dečijeg sabora, pozovemo u Beograd da borave u domovima svojih vršnjaka i u stvari da jednim programom koji osmišljamo, sad smo ga osmislili, nadamo se da ćemo ga širiti, da taj program deci da mogućnost da upoznaju jezik, običaje, ličnosti u Srbiji, lepota Srbije i da na taj način zavole maticu iz koje potiču. Jer kad se vrate u svoje zemlje gde žive i tako dalje, gde će živeti, naravno da vole svoju zemlju, svog porekla. Pa mnogi od njih će postati i velike ličnosti, političari, gradonačelnici, vlasnici firme. Pa pomoći će svoje rodnice. Šta ste osmislili na ovom prvom saboru? Gde će sve deca ići? Naša želja je bila da ga pre svega realizujemo odmah, da krenemo sa tim. Da se uopšte dogodi. Dobili smo pokroviteljstvo predsednika, gospodine Vučića. Mi smo osmislili da, evo, juče je bio dan Ćirila i Metodija. To je bilo lepo. Dobrodošlica im je bila u Dečijem kulturnom centru u dvorani da smo napravili ovaj program koji je podcrtavao događaj Ćirila Metodija, dan pismenosti. I to je bila jedna lepa priredba. Oni mogu da kažu svoje utiske. A posle toga su oni otišli u hram Svetog Save i otišli su u domove svojih vršnjaka. Danas je na Kalemegdanu ono poznati istoriju Beograda i tu su kostimirani glumci u ličnosti poznate iz naše istorije. Mislim, pesnike, naučnike, tako dalje. Ne otkrivamo previše, se iznenade možda kad dođu. Vas dve ste bile već u Beogradu? Da. One su bile na Radosti Evrope. Na Radosti Evrope, da. Koja je obeležila koliko 50 godina? 49. Znači ove godine je 50. Radosti Evrope. Ne, 49. 49. Da, ja malo se... 50. ćeš i ti ne budeš. Da. I, dakle, Manja, kad ste bile u Beogradu? Bile ste već kod ovih domaćina? Da, bili smo kod tih domaćina. Bili smo pretprošle godine.
Ta je bila 47. godina Radosti Evrope i baš je bilo super. Išli smo, videli smo grad, družili smo se, upoznali smo nove prijatelje, što je u stvari bio cilj toga svega. Ostali smo svima u kontaktu i bilo nam je baš super i družili smo se, išli smo svugde, baš nam je bilo super. Lako je vama danas sa Facebookom da budete u kontaktu. Ja kad sam bio mali, tu se malo se piše razglednice i pisma. Sad, Jano, ti si i pesnikinja, je li tako? Pa da, pišemo pesmice u školi. Da, mislio sam da imaš neku ono, značajnu... Ona? Da. Pa ja ću da ti kažem. Da. Ne, meni spriča. Slušaj, to su divna deca. Oni su odlaze na takmičenje u Hrvatskoj. Bila je na takmičenju u Zagrebu. Znači, kako se kaže, duhovita pesma, šaljiva pesma, to je konkurs Pajo Kanižaj. Što je Pajo Kanižaj bio jedan najboljih urednika i pisaca, scenarij i tako. Osvojila prvu nagradu. Mogu da čuje bar početak pesme, ako? Jo. Pesma se zove Pesma na opačke i to je bukvalno u zadnji tren smišljeno. E sad, ne znam kako. Bar dva stiha. Ustajem se jutros, a vani je noć, znam da u krevet moram poći. Kiša pada sa trave prema nebu, sunce sija i kliže se na ledu. Lepo. Lepo obrnuto sve. Sutra idete u rodnu kuću Vuka Karadžića u Tržiću. Tu pretpostavljam da niste bile. Šta očekujete? Nismo bili. Očekujemo da je to kao neko etno selo u kojem ćemo se upoznati sa životom Vuka Karadžića i da ćemo vidjeti neke stvari koje je on napravio i da ćemo vidjeti kako je on živeo i kako je to sve izgledalo. Gdje zna Beograd drugačije sad kad vas vode na ovom Svesrpskom dečijem saboru? Čini mi se sam u programu vidio da ćete i Skupštinu da obiđete ili tako nešto. Pa izgleda sve na odnosu na naš Vukovar u Hrvatskoj, tu puno je drugačije. Tu se stvarno može vidjeti svašta. Evo, danas idemo u Skupštinu, vidit ćemo nešto što možda nikad nećemo više imati priliku da vidimo kako budemo u Beogradu. Mislim, ne zna se, ali ne znam, baš je onako svašta se stvarno može vidjeti. I bili smo i na Tašmajdanu i stvarno smo svašta vidjeli. Vidjeli smo parkove koje su stvarno lijepo onako i napravljeni i uređeni. Sve nije onako ništa, ja meni nekako zagađeno, sve onako uredno i stvarno se drži do svega što možemo da vidimo. Ja nešto to. Pa juče smo išli turističkim autobusima u obilazak. Juče smo obilazak. I bilo je prelepo. Stvarno smo vidjeli nešto što uopšte nismo mislili da postoji. Gledali smo Kalemegdan od dole i baš nam se jako svidalo to. I baš smo oduševljeni sa svime. Danas će posjetiti Skupštinu. Da. Da, Minja, reći mi samo još kakva je ambicija Svesrpskog dečijeg sabora. Rekli ste otprilike šta je, ali kako ga vi zamišljate u narednim godinama? Zamišljamo da se on širi. Zamišljamo da on stekne jednu popularnost. Zamišljamo da to postaje jedna značajna manifestacija na kulturno bogatstvo i Beograda i Srbije i da stekne jedan ugled i u Evropi kao i Radost Evrope. Kažem ti zato što u Dečijem kulturnom centru su decenijama radili pedagozi, ljudi koji su se uvek sa mnogo pažnje trudili da sve te manifestacije upućene deci koji im donose radost u detinjstvu, da ih sprovode na najbolji mogući način. Ja sam siguran. I jednu stvar bih želeo da podučem. Grad Beograd, pod kojim je i Dečiji kulturni centar, mislim da je posljednji nekoliko godina je stvarno izašao u susret u svakom pogledu, i finansijski, i tako da su mnoge manifestacije posvećene deci koje sprovodi Dečiji kulturni centar, pa i ova, jako podržane i finansijski i od strane grada i svih službi. Tako da smo sigurni, ja za sada, da ćemo mi, želja bi nam bila da već iduće godine dođu deca iz Amerike i Australije. Ali to nije važno. Važno je da dođu deca iz Norveške, naša, da dođu iz Nemačke, iz Francuske. I da se druže. I da se druži i da bude program još bogatiji. Hvala vam što ste bile naši gosti ovde u emisiji. Tako stoje stvari. Hvala naravno i Minji. Nadam se da će biti i neka pesma o Beogradu. Ne mora na opačke. Jeste. I još da ti kažem, oni su članovi Javora, pevačkog društva koje postoje od 1869. U njemu je bio i Branko Radičević. Divno. Hvala. Hvala, devojke. Hvala, Minja. Hvala i tebi. Ide fora. Bolje vas uvek našla, jer ja gledam ovu emisiju. Divno i zajedničko jeste ta ljubav i ta sinergija među nama. Mislim da nas ljubav nekako vuče napred. Kad zatvorimo oči, onda poželimo da budemo deo toga. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12.
Svake godine kompanija Huawei u Beogradu veze kamion pun novotarija, takozvani Huawei Roadshow. Šta je kamion ove godine dovezao, vidjet ćemo u e-stvarima. Kompanija Huawei je u Beogradu održala svoj tradicionalni roadshow, ove godine pod nazivom Putevi u bolju budućnost. Svi prisutni posetioci imali su prilike da se upoznaju sa tehnološkim rešenjima koje menjaju svet i utiču na to kako živimo i radimo, ali i pokreću ekonomiju. U sklopu turneje kroz 17 država centralne i istočne Evrope kao i Skandinavije, Huawei kamion je boravio u Beogradu, gde su članovi vlade Republike Srbije, direktori kompanija iz industrije telekomunikacija i predstavnici medija imali priliku da vide pokretni Huawei istraživački centar. Ova godina je drugačija od prethodnih, jer donosimo budućnost i imamo bolje veze sa našom naprednom tehnologijom na bazi vlakana, kao i IoT tehnologijom. Takođe, poboljšali smo poslovanje za sve korisnike. Cilj nam je da krajnji korisnici dožive što bolje iskustva kako bi zajedno svi ušli u bolju budućnost. Vizija kompanije Huawei glasi, neka digitalna tehnologija bude dostupna svakoj osobi, kući i kompaniji u cilju stvaranja potpuno povezanog inteligentnog sveta. Fizički i digitalni svet će biti bolje povezani i prepleteni, što će dovesti do dubokih promjena u načinu na koji radimo i živimo kroz ubrzani razvoj ekonomskog rasta i društvenog napretka. Neka od rešenja koje je Huawei pokretni istraživački centar predstavio domaćoj javnosti su prvo potpuno 5G komercijalno rešenje koje uključuje veliki broj proizvoda za novi spektar frekvencija, novu arhitekturu i nove 5G terminale. Ovo rešenje se u potpunosti poklapa sa 3GPP specifikacijama što je potvrđeno kroz testiranja mreže širom sveta. Ova rešenja ubrzavaju transformaciju mreža u virtualne i cloud strukture koje su neophodne za obavljanje zahtevnih 5G operacija. Također, tu su i rešenja za B2B IT cloud industriju, nova rešenja na polju video servisa i novine na polju vertikalne industrije kao što su potpuno iskorišćavanje potencijala cloud usluga pomoću SDN mreža, big data skupova podataka i IoT za potrebe stvaranja otvorene, fleksibilne, trajne i sigurno informaciono-komunikacione tehnologije i razvijanja ekosistema u kome svi mogu da napreduju i ostvare uspeh. Pita sa sirom uz odgovarajuću pripremu može da se nađe na jelovniku onih koji su na restriktivnoj dijeti. Recept vam nudimo u današnjem protezanju. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Milica Cvijević, naša gošća u rubrici Protezanje, danas za vas ponovo priprema zdravo, ukusno, brzo i ne tako skupo. Tako je. Nešto što svako od vas može da pripremi za manje od pola sata. U pitanju su heljine kore ili heljino brašno. Tako je. U kombinaciji sa mladim sirom. Vi ste ovde napravili praktično pitu. Tako je. Ajde da kažem tako. Šta ovu pitu čini posebno? Ovu pitu, da kažem čigotinu pitu od heljenih kora, koja je takođe jedna od omiljenih jela na programu, razlikuje od ovih zlatiborskih specijaliteta to što nema ni kajmaka zlatiborskog, ni ulja, ni jaja. Jednostavno se pravi samo od mladog sira. Belanca su tu, izvinjam se, jer jedno belanca ima samo 15 kalorija i sve proteine. Ali vaši meštani bi rekli pa kakva je to pita? Tako je, ali je tako sjajno. Da kažem opet jedan lako svarljiv obrok, predlog za doručak ili za večeru, što da ne, uz šolju nekog probiotskog jogurta. Naravno, peče se bez ulja na nekom papiru za pečenje u plehu. Odozgo možete dati susama ili već nešto od semenke. A postupak pravljanja je isti kao i za svaku ulja? Potpuno isto. Trebaju vam heljine kore, treba vam mladi sir, belanci i eventualno malo jogurta. Ništa više. I premazujete dve kore. Su sasvim dovoljne jer su te heljine kore malo deblje. Ali heljda je izuzetno
izuzetno zdrava, što kažu, namirnica i zbog tog rutina koje se drži u sebi, malo čuva krvne sudove, dobro utiče na kožu, a s druge strane brzo zasiti i taj osjećaj sitosti duže traje. U kombinaciji, kažem, sa nekim probiotskim jogurtom sa smanjenim procentom masti može biti odličan doručak ili čak večera. Koliko se vole. Peku heljine kore? Isto kao standardno, kao ove, pola jer tako, više, otprilike da. Pola sata ne treba više na nekoj manje temperaturi. Dakle, evo, ovo je preporuka. Bez ulja, praktično bez jaja, osim samo belance koje je niskokalorično. I malo jogurta. I namirnice koje su nam potrebne. Mm-hmm. Znači jedna belance, mm-hmm. heljine kore i mladi sir. Tako dobijemo izvrsno pitu koja je jedna od omiljenih upravo na Čigota programu. Možete naravno uz kiselo mleko i jogurt. Nekada ste vi sami pravili to sve. Tako je, nekada smo pravili kiselo mleko, ali sad ove, što kažem, tehnologije su napredovali. Mleko sa smanjenim procentom masti, negdje, kažem, 0,9-1%, to je neka preporuka. Evo, znači za pola sata sjajna preporuka ili za doručak ili za večeru ili za što bih ja rekla iznenadne goste koji će se obradovati jednom ovako ukusnom pitom koju ćete pripremiti dok oni ispiju kafu. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Najbolje je da kada je hrana prirodna i organskog porekla bude i domaća. U tom slučaju sigurno i bez genetički modifikovanih organizama. Postoji li mogućnost da nešto što sadrži GMO kupiti u Srbiji? Tema je naše fokus grupe. Pre 3 godine Srbija je dobila prvi standard oznake kvaliteta domaćih proizvoda koji ne sadrže genetički modifikovane organizme, odnosno bez GMO. Time se priključila grupi od 20 evropskih zemalja sa sličnim standardima. Međutim, iako evropska regulativa zahteva da se svaki proizvod koji sadrži više od 0,9% GMO jasno označi, to ne važi za proizvode u koje GMO stiže indirektno. Recimo, u proizvode životinskog porekla gde su životinje hranjene GMO sojom. Domaći proizvođači smatraju da potrošače treba obavestiti i uputiti u to da možda kupuju proizvod sa više GMO nego što to zakon dopušta. Srbija je jedina zemlja u Evropi u kojoj je i dalje zakonom zabranjen uvoz GMO proizvoda i jedina zemlja koja ima dovoljno bez GMO poljoprivrednih sirovina za potrebe industrije stočne hrane. O ovoj temi pričam sa Aleksandrom Bogunovićem, sekretarom Udruženja za biljnu proizvodnju sektora poljoprivrede Privredne komore Srbije. Hvala što ste došli u Tako stoje stvari. I sa Jovanom Đisalov iz Udruženja Dunav Soja. Jovana, šta je to uopšte Udruženje Dunav Soja? Dunav Soja je međunarodno evropsko nezavisno udruženje koje se zalaže za podršku proizvodnje i promocije genetski nemodifikovane hrane u Evropi. Dunav Soja udruženje ima preko 300 članova iz više od 20 evropskih zemalja koji su udruženi sa zajedničkim ciljem, a to je upravo da se osnaži Evropa u proizvodnji genetski nemodifikovane soje i da se smanji zavisnost Evrope od uvoza soje iz prekookeanskih zemalja koje znamo da je mahom GMO. Jel postoji pritisak taj snažan da se ta soja uvozi? Mislim, zašto je potrebno da se tako čvrsto organizuje? Jeste, Evropa je praktično zavisna od uvoza soje zato što nema dovoljno soje, ne može da proizvede dovoljno soje. Zato je Dunav Soja udruženje politički podržano od strane 15 ministarstava poljoprivrede iz Evrope. I oni na taj način podržavaju i cilj udruženja, ali i način na koji to radimo, to je upravo Dunav Soja sertifikacija, označavanje krajnjih proizvoda, jer jedino na taj način se evropskoj soji daje vrednost i ona postaje vidljiva prema potrošačima i oni na taj način mogu da izaberu domaće proizvode bez GMO kvaliteta. A kako mogu da budem siguran da to što je obeleženo bez GMO zaista bez GMO? Kako se to proverava? Možete da budete sigurni ako iza bez GMO označenog proizvoda stoji pre svega bez GMO standard kvaliteta. Jedan od takvih standarda je Dunav Soja i koji kontroliše ceo proces proizvodnje. Volimo da kažemo od njive do trpeze. Znači od same poljoprivredne proizvodnje preko stočne hrane, farmi životinja pa sve do mesa, mleka i jaja. I zašto su uopšte bez GMO standardi i sertifikati važni? Zato što životinje, ukoliko su hranjene GMO stočnom hranom, to na krajnjim proizvodima ne piše. I ako pogledamo da Evropa nema
nema dovoljno soje, da uvoz je preko 90%, znači 90% mesa, mleka, jaja u Evropi proizvedeno GM. I zato su i kreirani dobrovoljni bez GMO standardi i sertifikati, s jedne strane da se zaštiti proizvođač, ali i potrošač koji na taj način ima mogućnost izbora. Dakle, možemo biti sigurni sa, kada vidimo bez GMO, ako je domaće proizvodnje, da tu GMO nema ni u tragovima? Pa treba da raščistimo, mi u Srbiji ne možemo da beležavamo sa bez GMO, zato što se podrazumeva da su svi proizvodi koji se nalaze na tržištu Srbije bez GMO-a. Znači, naši zakoni su vrlo restriktivni, znači mi ne dozvoljavamo ni proizvodnju, pa ni promet GMO proizvoda, tako da su naši zakoni vrlo restriktivni. Mislim da se podrazumeva sve što se pojavi da je bez GMO. Da, sve što se proizvodi i što se promete u Srbiji je bez GMO. Ali to govorite o domaćim proizvodima? Da, ne samo o domaćim proizvodima, nego i proizvodima iz inostranstva. Znači, vi ne možete prometovati proizvodima koji su genetski modifikovani. To je, znači, dva zakona koji su za to zadržani. Šta je sa ovim o čemu Jovana priča? Da uvezemo proizvod koji u sebi indirektno ima GMO. Znači, da uvezemo životinski proizvod koji je od životinje koja je hranjena GMO sojom. Da, to je nešto što se može dešavati. Znači, jedno je, vi ne možete dokazati prisustvo tog genoma u, recimo, mesu životinja koja je hranjena hranom GMO porekla. To je jedan od razloga zašto je to dobrovoljni standard i u EU, znači nije obavezujući. To je nešto čime ćete vi istaći svoju specifičnost i dodatu vrednost. Znači, to što radite na taj način, proizvodite jedan proizvod koji je skuplji na tržištu, ali je, da kažemo, s druge strane, prijemčiviji korisniku, jer uglavnom postoji velika fama oko GMO-a i iz tog razloga potrošač će se radije opredeliti za nešto što je bez GMO-a nego sa GMO-om i to je nešto što dodatno daje neku, da kažemo, odluku kod izbora potrošača. Sad sam ja kao potrošač tu malo zbunjen. Dakle, s jedne strane kažete mi ništa što je proizvedeno u Srbiji ne može da ima, ništa što je uvezeno ne bi smelo da ima, ali postoji mogućnost da se negde nešto pojavi. Znači, pretpostavljam da je moguće pratiti trag da li na nekoj farmi se koristi GMO soja, negde, bilo gde u svetu. Da, upravo ste to dobro rekli, trag, možda se standard je. Tako je. Znači, standardi posmatraju ceo proces proizvodnje i standardi su ti koji kontrolišu gde ulazi GMO. Ako pogledate, vi kao potrošač, svako od nas godišnje pojede 70 kg soje, indirektno, kao što ste rekli, znači kroz meso, mleko i jaja. Ako pogledate da je 90% mesa, mleka i jaja u Evropi dobijeno korišćenjem genetski modifikovane ishrane životinja i da mi uvozimo značajne količine, znači tu je taj skriveni GMO, odnosno kroz skrivenu soju, kako dolazi do nas. Ali to se nalazi u svemu, u svakom mlečnom proizvodu, u svakom mesnom proizvodu, onda mogu da, ako je uvezen, mogu da dođem u kontakt sa, odnosno ima neku GMO poreklo. Jeste, to zakon, znači zakon ne može da reguliše, zato što nijedan zakon ne traži da se proizvodi meso, mleko, jaja označe kao GM. Jednostavno, zakon ih ne posmatra kao GM, kao što je gospodin Bogunović rekao, ako su životinje GM hranjene, ali baš na zahtev potrošača u Evropi još pre 20 godina kreirani su standardi i sertifikati i oznake koje omogućavaju da se, znači, taj bez GMO kvalitet označi. I sve, da kažem, zemlje članice Evropske unije idu u pravcu zaštite domaćih potrošača i proizvođača. Tako da je to jedna od mera, praktično, da se zaštiti domaći proizvođač i da se bez GMO kvalitet istakne i da on postane vidljiv. Je li vredi onda staviti, izboriti se da se ta markica ipak stavi? Znači, za ono što je sigurno bez GMO da stoji, da je sigurno bez GMO, a za ostalo ne možemo da tvrdimo. Pa kada govorimo o našim proizvođačima u Srbiji, to je nama jako važno. S obzirom da je Srbija opredeljena da bude bez GMO-a u proizvodnji i mi imamo veliki broj poljoprivrednih proizvođača koji rade hranu i proizvode žitarice koje su bez GMO-a, pre svega kada govorimo o GMO hrani, najviše su tu zastupljeni soja i kukuruz, uglavnom soja. Imamo negde preko 10.000 hektara pod sojom, tako da veliki broj poljoprivrednih proizvođača koji rade tu soju bez GMO-a zavisi od toga šta će se dešavati sa puštanjem GMO priče i da li će se desiti i šta će biti posljedice po njih. Oni su relativno mali proizvođači i nama čak i da se dozvoli da gajimo takvu soju, mi ne bi nikad bili konkurentni ni na jednom tržištu, s obzirom da to rade mnogo veći, jači igrači. Nama je baš interes da radimo tu bez GMO soju, za koju imamo tržište svuda u svetu, najviše u EU, znači tamo je taj pokret vrlo jak da se sada sve više forsira ta hrana. A šta je bolje? Govorite o gajanju, ajde da kažemo, organske
soja, ne znam baš da li se može reći da je organska, ali da kažemo da je u poređenju sa GMO je verovatno organskija. Ali da li je cilj to ili da se ta soja koristi kao međuproizvod, znači u ishrani stoke od koje se posle prave gotovi proizvodi koji su svakako bez GMO? Pa pazite, soja uglavnom ide u stočnu hranu kojom se hrane životinje, koje jedemo mesa, prerađene. Šta je bolje, da li izvoziti tu soju koja je sigurno bez GMO ili izvoziti kao prerađenu? Pa Srbija ima suficit u proizvodnji, da kažemo, i imamo dovoljno za sopstvene potrebe, a imamo značajne tržišne viškove. I da kažemo, poslednjih nekoliko godina mi imamo neki blagi trend rasta površina pod sojom, što upravo govori za velikom potražnjom takve jedne soje na svetskim tržištima. Tako da mi nismo ugroženi. S druge strane, naša industrija stočne hrane je veoma jaka industrija koja beleži lep rast. Možda upravo i jedan od razloga taj što ta hrana stočna koja dolazi iz Srbije, koja se ovde proizvodi, jeste bez GMO sirovine. Šta je, recimo, od proizvoda koji mogu da se kupe potencijalno ugroženo, da može da sadrži GMO iz neke druge ili treće ruke? Kao što sam rekla, kada govorimo o GMO uglavnom, odnosno o GM proizvodima, to su posmatruju se proizvodi, znači životinskog porekla, na taj način indirektno GM ulazi. Znači sve što sadrži mleko bi moglo da bude? Nešto sadrži mleko, ali da kažem životinje koje se hrane GM stočnom hranom. Znači GM, kao što je gospodin Bogunović rekao, znači se posmatra najviše soja i kukuruz koje koristi stočna hrana. I znači kroz taj lanac GM ulazi do krajnjih proizvoda. Jesmo li mi ako odemo u Ameriku izloženi GMO? Tamo je sve apsolutno pod sojom i kukuruzom od GMO. Pa uglavnom jeste. Sa druge strane, to nije nebezbedno. Zato što da biste došli na listu dozvoljenih proizvoda... Da je to neko dokazao, to bi verovatno bilo veoma svima obelodanjeno, pogotovo u današnjim sistemima informatike. I postoje jako dobro organizovani sistemi koji za obaveštavanje i velike istraživanja su u toku. Ja bih samo iskoristio da kažem da nije bilo istraživanja i nekih testova raznih, mi nikad ne bi uspeli da podignemo prinose, da dođemo do novih sortimenata koji su nam potrebni da bi opstali i da bi podigli proizvodnju hrane. Stanovništvo sveta raste, rastu i potrebe za hranom, tako da i potreba za novim sortama, za novim kulturama uvek prisutna. Znači ono što smo nekada imali kroz genetski inženjering, kroz neke razne ukrštanja, dobili smo nove sorte koje nam daju veće prinose i omogućavaju da preživimo, da kažemo. Genetska modifikacija je jedan od serije različitih istraživanja testova koji je još uvek jako, da kažemo, onako osetljiv. Ima i dobrih, ima i loših strana. Velika su istraživanja u toku i to je, da kažemo, jedan od instrumenta koji se dešava za podršku proizvodnje hrane. U Evropi, samo kratko, slika u Evropi koje, gde je GMO, u Srbiji ga apsolutno nema. Da, nema ga ni u Mađarskoj, Mađarska je totalno zabranila. Par zemalja imaju dozvoljeno samo u svrhu eksperimenata da mogu da je sade. Prometovanje je uglavnom dozvoljeno. Promet je dozvoljen, jeste, ali kada govorimo o soji, znači GM soja je zabranjena u celoj Evropi, ali je kukuruz dozvoljen, genetski modifikovan uzgoj u Španiji, Portugaliji, Češkoj, Slovačkoj i u Rumuniji. Da, u Srbiji... Preko 300.000 hektara je čak GM kukuruza. U Srbiji čak nije eksperimentalno, tako? Ne, nikako. I dakle, šta da zaključimo sa srpskim proizvodima, dakle, možemo biti sigurni, tako? Da nisu GMO? Srpski proizvodi, da možemo budemo sigurni da nisu GMO, naravno oni koji se, da kažem, označe, koji su proizvedeni kod nas u Srbiji, korišćenjem domaće genetski nemodifikovane stočne hrane. Dakle, ako imamo oznaku da je napravljeno u Srbiji, to je znači bez GMO. Ne treba nam ju nalepnicama da nije loše da bude. Pa ne treba, ali je dobro za promociju i za eventualno izvoz. Hvala vam za ovaj razgovor o GMO soj, odnosno GMO soj, tačno, to bi bilo najtačnije. Gledali ste Tako stoje stvari. Uskoro se očekuje obraćanje predsednika i premijerke Srbije Aleksandra Vučića i Ane Brnabić, koji bi trebali da predstave novo rešenje za penzije. Vučić i Brnabićeva obilaze radove na koridoru 11 na izgradnji mosta preko Save i Kolubare kod Obrenovca. Predsednik je najavio da će svi penzioneri, pa i oni sa visokim penzijama, biti zadovoljni. Misija MMF-a sugerisala nedavno Beogradu da ukine zakon o privremenom umanjenju penzija. I mi se sada uključujemo u obilazak mosta. Prijatno.